Ja nisam ja izdejica, nema šanse. Evo kad sam kod toga, zanima me... Dok ona pali vatru, ona, Žana, da. Mensur, Lakić... Pa je stičao, posle sve one frake, ja čujem, tamo ona se smije. Pale vatru, ja sednem gore na čelo, on dođe gore na čelo, ja vam... Bilo mi smiješno, pitao Boža, mi će da bude kum Urošu i njemu. Ko je pitao? Bože. Bože je pitao. Ne, on je ludak rekao, kaže, Mićo, ti ćeš biti kum, kum su se nekako. Ovaj izgore, ovaj došao jebom. Uroš je pljuno pijaj. A čekaj, šta je tu strašno? Šta je tu strašno? Što pališ ti vatru? Hvala, vatru bre, svi živi. Kako je, kakav olož. Ti problem ti je. Kakav olož. Hvala, to tebi nikada ne bi. Jeli, Marko, ti slušali za radionice šta je bilo? Ti? Ti. Ti? Da. Vaš. Ti si olož. Kako nisam upoznao te. Sad biraš blaže. Zaraz da je pozitivno. Blažem. Ološ, ološ. Ološ, ološ. Bože me. Ober. Ober. Hvala ti, Anđelo, nisam znala da smo na toj relaciji. Sad kad vidim taj tvoj dug, brate, sve me podsjeća na ovu priču koju... Ja sada da je on pozitivno ovo mislio. Šta te, mnogo gotivim? Da. Pa, sad baš. Ma joj nikad ti niko nije rekao u život da si ološ. Alo, ideš tamo, praviš frke, potpaljuješ ih, navodiš ih da izlude ćomija mog, mene izdaš. Ja spavo ko na strah. Šta još beše? Ja tebe nikad nisam izdala. Dva put si me izdala. Čekaj, čekaj, daj da vidimo to za izdaju. Čekaj, kako dva puta? Tako mi jedna isto ne bi izdala te nikada i to isto mi tako pričala. A ne, ja ću drugarice, kako sam ti izdala? Ajde, recimo, ono za ručak i kako još? Ima još nešto. Šta? Pa pričat će on posle ručka o to. Ajde. Ajde. Može. Mako lepo da sedamo da si izdaš. Hoće moja da izda. Jel hoće? Nema šans. Ja kažem lepo. Ja mislim da neće. Nema šans. Ajde, brate. Bar u prijateljstvu mene nikad nije izdala. Nikad ne znam. E, to što je ti nešto kažeš pa ona to ne ispričala. Šta hoćeš ti od mene? Pomisli će narod stvarno. Oho, rekao ti oberološ, Majo. Ja ne znam. Anđelo. Rekao je stvaro sad. A ja ga još... Ti si oberološ. Šta? Štediš me? Štedim, je rekao. Što me... Što me štediš? Ne, što gotim. A što me štediš? Što gotim, pa šta sam ti ja uradio, što bi me štedela? Meni ništa nisi uradio. Konkretno. Ja te gotim, mislim da si dobar momak. Dobro. Ali, na primjer, da je neko drugi u tvojoj koži. Dobro. Šta ju? Kako bi komentariš ta situacija u kući, pa ti se lud. Koju situaciju? Generalno. Generalno? Da. Vidiš? Znači, oberološ. Pa ober. Hvala ti, Anđi. Ja hvala i tebi isto što me štediš. Jako mi znači. Kako? Hvala ti što me štediš. Neće. Dobar smo. Jedva čekam da krenem da mu se pritom. Mi smo... Pa već, čuti, ja se posadila sa šazbu njega, majko. E, dobar pregled igre imaš. Najbolj. Ne, ne. A zašto? Daj mi argument jedan. Neću, bre. Posle će te pričati, Maja, možda neće sad pred nama da kažeš. Jel to? Šta? Šta? A možda pred nama nećeš da kažeš da ti izdao. Ti miraš da se namazao. Namazao. Prelakirao se. Ober ološ. Ološu. Strašno. Da, strašno. Da. Dobro. Kako je godina sa Anđelom? Kako je izdic? Mnogo. Dovoljno. Koliko? 39. Pa, nemaš 39. Nema, ima 31. Ili 30. Dobro, vreme, ti je dok budeš namaz. Vreme. Prelakiran. Šta je priča? Šta si rekla? Vidiš ti? Ja sam sve što... Kuku, majko, majko moja sve. Lakiću, idemo ti ja u Kolumbiju. Lakiću.